Prema uputstvu Ministarstva prosvete, u obrazovnim ustanovama širom Srbije prve dve nedelje su malo drugačiji u odnosu na prethodnu školsku godinu, a takva situacija realizuje se i takav program realizuje se i u osnovnoj školi Heroj Radmila Šišković u Smederevskoj Palanci, koja je i ovog 1. septembra dočekala i nove đake prvake sa vrednim poklonima, ali u ovoj školi polako se realizuju i sve planirane aktivnosti. Šta je urađeno u školi tokom leta? Šta očekuje decu tokom ove školske godine? Razgovaram sa Slađanom Osloverić, pedagogom u osnovnoj školi Heroj Radmila Šišković. Dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro, hvala. Evo, kao što sam rekla, ministarstvo je dalo uputstvo i verujem da već se polako primenjuje kod nas u školi. Jeste, mi smo sve škole su dobile u Srbiji smernice na osnovu kojih mi počinjemo ovu školsku godinu na malo drugačiji način u odnosu na prethodne godine. Tako da ova prva nedelja je rezervisana za tematske dane, tako da smo se mi dogovorili koji dan će biti koja tema i toga se pridržavamo. Juče smo, pošto imamo svake godine moleban i odlazimo u crkvu Svete Petke koja je nama blizu, mi smo odebrali i uvrstili to kao jednu od aktivnosti za taj tematski dan. Posetili smo juče i naš arhiv koji takođe spada u ovaj taj tematski dan, tako da smo imali te aktivnosti i te aktivnosti su uključivale sve učenike iz naše škole. Tako da do petka ćemo imati tematske dane, sledeće nedelje po smernicama rezervisana za inicijalno testiranje, što u stvari ništa nije novo, inicijalno testiranje se godinama unazad radi, ali prosto pridržavat ćemo se tačno termina kako je ministarstvo dalo. Tako da, eto, početak školske godine smo posvetili priči o osjećanjima, o empatiji, o razumevanju drugih, o razmišljanju možda o tome kako se neko osjeća kada mi nešto učinimo ili ne učinimo. Tako da onako akcenat je u stvari bio na to da malo bolje jedni druge razumemo i da gledamo ljude oko sebe. Tako da na časovima odeljinskog starešine ili na radionicama koje radi moja koleginica psiholog ili nekad ja, mi pričamo o tim stvarima, kako izgleda ući u tuđe cipele i tako neke druge radionice koje se rade, i u okviru dečje nedelje kada pričamo o dečjim pravima, mi podsjećamo decu periodično na to šta znači da kad neko ima problem kako gledati na to, koliko treba da imamo osjećaje prema drugima, da priđemo, da pitamo možemo li mi lično nešto da učinimo. Nekad je dovoljno da nekog zagrlimo ili uhvatimo za ruku i da njemu to možda na neki način olakša trenutnu situaciju, da prosto znaju kad treba da priđu nekom drugom, da osete da je pomoć potrebna nekome, prosto malo da se okrenu oko sebe, pošto ovako poslednjih godina se nekako ta konkurencija se više razvija kod dece, učenju, sportu, uopšte uspesima koje dece nižu, i svako ima neke svoje aktivnosti i svako nekako čini mi se mnogo brzo protrče kroz školu jer svako ima neke druge obaveze, ima neke ciljeve zacrtane i tako dalje. Tako da evo ove nedelje iskoristit ćemo da vezano za te smernice se više priča sa decom i skrećemo pažnju na nešto što se dešava svakog dana, možda oni uopšte ne registruju. Ali i ministarstvo i vlada i na neki način i preporučuje pedagozima i psiholozima da razgovaraju sa decom i eto na neki način i dozvoljeno zapošljavanje, čini mi se, pedagoga širom Srbije. Nadamo se da će biti više stručnih ljudi. Kad budemo dobili tu informaciju zvanično, onda eto, onda ćemo moći, radovat ćemo se svi. Svakako, da. Ali bitan je taj kontakt sa decom. Vi ste sa prvacima i pred svaki polazak u školu imate kontakt sa decom koje polaze u prvi razred. Koliko prvaka imate, kakav je njihov osjećaj bio tog 1. septembra i kakav je osjećaj dece, nastavnika, profesora razredne nastave i roditelja? Jeste. O testiranju u našoj školi, to je tu proveru za razgovor za polazak u školu, kod nas u školi radi moja koleginica Suzana Lazić, koja je psiholog,
A ja im se pridružujem već sledeće nedelje, tako da ja ću ih upoznati malo bolje, ona ih najbolje poznaje. A što se tiče tog uzbuđenja i oko tih priprema, mi smo već 1. septembra, koleginica i ja i moje dve koleginice iz boravka, pošto imamo dva boravka u školi, imali smo kraći roditeljski sastanak, pa smo upoznali roditelji. Mogu da vam kažem da imamo puno bivših učenika koji sad imaju svoju decu, koje su takođe naši učenici. I razmenili smo malo mišljenja o tome šta, kako treba raditi, dali smo neke smernice mi njima, vezano za zahteve, za odnos prema deci, s obzirom na to da polaze u školu, da je to samo jedan stepenik u životu, da to nije, ne znam, toliko nešto strašno. Naročito je bitno da deca ne shvate školu kao bauk i kao nešto što mora da bude, pa da oni dolaze u školu već nekako na silu. Oni su lepršavi, veseli, divni, pozitivni, puni pozitivne energije, živahni, tako da taj prijem prvaka je kod nas bio prvog u popodnevnim časovima i oni su svi tako bili srećni i veseli, i mi sa njima, i svi smo bili uzbuđeni, i svakog 1. septembra to tako bude. I tako mi smo se kao škola potrudili da ih obradujemo nekim dodatnim sitnicama, stvarčicama koje će im značiti. Pa od Optimuma smo dobili pribor za školu, to smo im poklonili. Naša škola je obezbedila školske majice i kačkete. Dobili smo od Bambija neki slatki paket plazme, tako da ih je to isto obradovalo. Tako da su upoznali učiteljice. Mada deca znaju našu školu, jer smo se mi tokom prethodne školske godine trudili da se viđamo sa predškolcima kad god je to bilo moguće, i uključivali smo ih u neke naše školske aktivnosti, jer zaista imamo dobru saradnju sa predškolskom ustanovom u gradu, tako da su nam bili svi vrtići, sve predškolske grupe sa vaspitačicama, tako da eto, nekima škola nije bila nešto novo, neka nova sredina potpuno, jer su više puta stvarno tokom školske godine dolazili, tako da je onako bilo jako lepo, spontano i uzbudljivo. Ali svakako ovaj septembar mesec je mesec prilagođavanja dece. Jeste, na pa obaveze, i nije samo septembar, da. Na školu i ono što ih očekuje, jer to nije više igra, to nije. Je nešto sasvim malo drugačije. Da, ima igre, ali mora da se radi neke druge stvari. Moramo da budemo malo i ozbiljni. E sad, da biste dočekali te prvake, ali sve učenike i od drugog do osmog razreda, one najstarije, verujem da ste se potrudili malo da sredite školu. Jeste, mi smo prosto onako, kako da kažem, postoje ta lista prioriteta i šta se određenim redosledom u školi sređuje, tako da za početak ove školske godine urađeno je stepenište na đačkom ulazu, novo, to smo obnovili, bilo je oštećeno, rampa za osobe sa invaliditetom, tu je stavljena ona guma kao zaštita, okrečene su hodnici i od ove školske godine imat ćemo i kabinet za digitalni svet, koji je do 4. razreda, tako da će učitelji, odnosno profesori razredne nastave, moći po svom rasporedu časova, bez nekog, do sada smo se uklapali sa kolegom koji predaje informatiku, sa kolegama koji predaju taj predmet, a sada će učitelji moći da u svakom trenutku po svom rasporedu časova moći da održe digitalni svi potpuno, moći će da održe digitalni svet u tom kabinetu koji je nov. Što se opreme tiče, to smo dobili od Ministarstva prosvete, a što se tiče svih ostalih stvari, opremanje učionice, nameštajem, podovi, zidovi, to instalacije, to smo uradili mi. I naravno, obnovili smo i kabinet koji smo već imali, ponovo smo dobili ove računare za taj kabinet, jer mislim da je prošlo možda i više od 10 godina, možda i 15, od kad smo dobili taj kabinet za računarstvo, i sada je i to obnovljeno i ponovo sređen, renovirana je i ta učionica, tako da onako, kako da kažem, nekako idemo nekim redom da sve ono što nije dobro, trudimo se u skladu sa sredstvima i mogućnostima da popravimo. Koliko se koristi produženi boravak? Produženi boravak se koristi u dve grupe, i imamo dve koleginice koje rade u boravku, tako da je jedan i drugi boravak su potpuno opremljeni, tako da imaju sve što im je potrebno za rad. I roditelji koriste mogućnost koju im škola pruža. Roditelji koriste mogućnost, mi izlazimo u susret u skladu sa njihovim radnim vremenom, moje koleginice se pobrinu za to, tako da
imamo decu koja su i starija, koja su treći razreda, koja će ponekad svratiti da sačekaju svoje roditelje, jer učiteljice već poznaju, tako da prosto trudimo se da olakšamo roditeljima koliko je to moguće boravak njihove dece u školi. Opšte poznato je da roditelji koji žele mogu da plate deci ručak koji dolazi iz predškolske ustanove, jer mi nemamo nutricionistu, tako da nije dobro da se mi tu nešto u to mešamo, tako da godinama sarađujemo s predškolskom ustanovom i oni donose obroke kao i užinu ko želi u školu, tako da deca koje ostanu čitav dan mogu kompletno da imaju sigurno dva obroka, mogu imaju i užinu dok čekaju svoje roditelje da ih preuzmu kad se vraćaju s posla. Do 1. septembra na sednicama ste radili i rasporede časova i podela i nastavnog kadra, ili je sve to popunjeno ili ima malo viška? Popunjeno je, imamo i sad te slobodne nastavne aktivnosti, tako da eto, imamo tu mogućnost da kolegama koji su ostali bez norme, a nema potrebe u drugim školama da dopune svoju normu, mi kao ustanova nudimo te slobodne nastavne aktivnosti koje nažalost su samo za jednu školsku godinu, ali se nadamo da eto, u narednom periodu neće biti tehnološkog viška, pa nećemo više brinuti o našim kolegama koji eto, moraju da promene radnu sredinu. I imamo sve više ljudi koji rade u 3-4 škole. Juče sam razgovarala sa direktorkom gimnazije, pričali smo nekako o toj i sa pred dva dana i sa predsjednikom aktive direktora o problemu sa matematikom i fizikom i čini mi se da matematičara i fizičara ima sve manje u Srbiji, baš diplomiranih matematičara i fizičara, ali verujem da ste vi pokriveni onako kako. Ma da, mi smo pokriveni, uglavnom kolege koji predaju matematiku su iz Kragujevca, ne samo u našoj školi, nego tradicionalno, mislim da u Smederevskoj Palanci malo ima ljudi koji predaju matematiku, a da nisu iz Kragujevca, normalno, prirodno, tamo je fakultet i to sve. I uglavnom ove nove generacije imaju matematiku i informatiku, tako da eto, to je dobro što mogu da dopune normu i u našoj školi sa časovima informatike. Tako da smo mi pokriveni, fiziku predaje koleginica koja je još malo, za par godina odlazi u penziju, tako da mi za sada za fiziku ne brinemo ni za matematiku, jer tu smo pokriveni stručnim kadrom. Ali imate mlađe kadra, verujem, mladih kolega. Imamo mladih kolega, ali sad smo se nekako ustalili, neka srednja generacija 50-a godina je nešto što dominira u školi. Ali svakako imate podmladak u školi, to je najvažnije, najvažnije da će ih biti i dobra stvar je, čini mi se, razgovarala sam i sa direktorkom predškolske ove godine, više prvaka u našoj opštini nego prethodne, a naredne će ih biti još više i to su dobre vesti. To se radujemo posebno. To su dobre vesti. I evo, ja bih rekla samo jednu informaciju, još vezana je za utakmicu koja je preplanirana za ove dane, ja mislim da je to sutra, fudbalska utakmica Srbija-Mađarska, i naša škola organizovala da naše učenike tamo odvedemo i veliko je interesovanje, tako da puno deci iz naše škole sa našim kolegama će imati priliku da bude na jednoj tako velikoj utakmici i da im ostane i da navijaju za Srbiju da im ostane u lepom sećanju.